birača Srbije, da dođu na najveći skup ikada održan u Srbiji. Održat ćemo ga ispred Narodne skupštine ili na Trgu Republike u Beogradu 26. posle podnevnim i večernjim satima. Pozivamo sve ljude koji žele dobro Srbiji, koji žele da sačuvamo Srbiju, da odbranimo od onih koji bi da je uruše i da je unište po svaku cenu. Koleginice i kolege, obratit će vam se predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Nikome od nas nije lako da stojimo ovde pred vama. Ali je to obaveza ozbiljnih ljudi koji državu moraju da vode pre svega kada je teško. Nadao sam se malo pijeteta.